Verbalisti. Moja jezička mreža. Vlada Aleksić, to je onaj simpatični momak koji nam se smeši sa TV ekrana u emisiji Ja imam talenat. To je glumac koji je verodostojno prikazao život i rad košarkaša Radivoja Koraća. Svi koji poznaju Vladu kažu da je reč o osobi sa neverovatnom harizmom i mi verbalisti se sa tim slažemo. Vlada je danas gost naše komunikacijske mreže, a tema našeg razgovora vezana je baš za show Ja imam talenat. Kada je reč o mladima i otkrivanju talenata, ti vodiš emisiju Ja imam talenat. A kako si ušao u tu priču uopšte? Pa isto to je vrlo, desilo se slučajno ili neslučajno. Mene je pozvala jedna devojka koja se bavi organizacijama, ona mene gledala u jednoj predstavi i kada su birali, kada su počeli pred prvu sezonu, kada su razmišljali ko bi to trebalo da vodi, koga, onda se ona setila mene, jer su oni pre toga isprobavali, imali casting sa nekim manekenima, pa onda ovako, i onda se ona setila mene kao ima jedan dečko glume, onda su oni mene pozvali, ja nisam znao za taj show do duše, u smislu nisam znao ni za inostrani, i pogledao sam da je neki snimak i onda oni su već izabrali, voleli bi, bili su zainteresovani mnogo za Ivanu i onda smo, a Ivana i ja smo se znali i onda smo mi napravili jedno probno snimanje i to se svidelo producentima i ljudima iz organizacije i tako su odlučili da to budemo nas dvoje. Da li je zaista takva vrsta TV programa kao što Ja imam talenat dobra prilika da se pokaže talenat ili je to ipak samo jedan televizijski show koji ima za cilj da privuče što veću gledanost? Pa to ima po meni obe stvari, ali poruka šova Ja imam talenat, pričam isključivo sada o šovu Ja imam talenat, je zaista dobra u tom smislu zato što on nudi priliku da se iskažu neki ljudi koji čiji talenti možda nisu toliko, a da kažem na prvu loptu, atraktivni. Pošto vi imate mnogo pevačkih šova, imate mnogo, pošto pevači su ti koji su najpopularniji, mogu, ne moraju im preko šova, oni nekako preko raznih producenata mogu da iskažu sebe u smislu da dođu ispred očiju javnosti. E, šov Ja imam talenat nudi upravo priču mogućnost nekim drugim ljudima koji se bave nekim manje atraktivnim talentima, da ih tako nazovem, da se iskažu. Naravno da producenti, naravno da ceo show ipak ima tu jednu zabavnu crtu, tako da show kao takav ima potrebu i za ljudima koji nisu, koji vidite da nisu talentovani, ali su specifični u smislu da su zanimljivi kao osobe, tako da na kraju ipak vi kada stavljate ceo show na tanje, što bi ja rekao, on mora da bude i show, a opet daje mogućnost talenta, tako da ima jednog i drugog, ne mogu kažem da ne daje mogućnost kada daje, a opet jeste show, on treba da zabavi tih sat vremena gledaoce ispred ekrana. Šta se dešava sa takmičarima, posebno sa onim ko pobedi? Da li sama ta produkcija ulaže kasnije u njegovu karijeru i razvijanje ili ne? U prvoj sezoni su pobedili Pilerovi, oni su dva brata i sestra i oni su recimo osvojili nagrade, oni su pisali konzervatorijum, oni su imali nastupe koje su naravno bili organizovani zbog od produkcije, posle nisam naravno upratio sve to, ali znam da su pisali konzervatorijum u Beču, sada su se preselili, žive u Beču i studiraju muzički konzervatorijum, tako da je, mislim, zahvaljujući Ja imam talenat, jer su oni osvojili 100.000 evra, uspeli to da urade. Naravno, to što se tiče Milice i Nenada, ja ne znam isto šta, mislim, videli smo ih sada u trećoj sezoni, su bili gosti, ja ne mislim da se oni mnogo bave tim, ali opet im je, s druge strane, oni nemaju sada karijeru, koliko ja vidim, plesača, ali njima se desila jedna, ja mislim da je njihova priča jako dobra poruka, poslata poruka celoj svim ljudima koji to gledaju, su oni gluvonemi i oni su uspeli da neki svoj talent, želju za igrom ipak pobedi. Naravno, oni su pobedili u šovu Ja imam talenat, sami time skrenuli pažnju na njih same. Sad, to uvek zavisi, znate, to, mi smo mala zemlja, mi smo malo tržište, nije to sad recimo kao Britanija i Amerika koji sad, to su velika tržište i naravno da posle producenti od njih iskoriste. Kod nas, kao što možete da vidite i ostalim šovama, nije da je to, pevači su tu najsrećniji, kada pevač pobedi, onda on ima šans zato što on snima albume, tražene, znate, kada pobedi, ja mislim da što bude više ovakvih šova i kvalitetnih pobednika, kod nas je to sad u punom jeku, ima dosta šova, da će to polako ljudi početi, recimo, dešava se, znam da recimo ima ta grupa USB iz Niša,
da njih malo malo pa zovu da otvaraju neke eventove kada se prave neke promocije, tako to zahvaljujući Imam talent, tako da ne moraju samo da budu pobednici i sad znam da ih ne znam kojih još zvao da ih prati na turneji, tako da mislim ima tu, nije to naravno ništa sad spektakularno, ali je opet je skrenuta pažnja što je dovoljno. Verbalisti. Moja jezička mreža.